Mislim da idemo jednoj iskusnoj ekipi koja ima nekoliko superligaških igrača, ali u svakom slučaju očekujem i da mi damo svoj maksimum i naravno zabeležimo pobedu u prvom kolu. Mislim da ćemo uspeti da kompletiramo ekipu i da nema bojazni što se tiče nekih povreda ili umora igrača, jer nas očekuje duga polusezona zajedno sa utakmicama u play-offu. Mislim da će i jedan i drugi biti u sastavu za utakmicu protiv Lavova. Nisam možda zabrinut kako taj poraz tekao, ali dobro, šta znam, mislim da će oni sve od sebe da daju da se priključe ekipi i večeras treniraju, vidjet ćemo na kraju treninga kako su je stvari, ali eto, mogu kažem da sam optimista što se njih dvojica tiče. Moje očekivanje su sigurna pobeda, nisu se džabe ovako napuno pripremali ovakav dug pripremni period. Sigurno sam u ekipu da ćemo ostvariti dobar rezultat, pozitivan, i to više nego pozitivan, da bi se taj naša trud isplati. Za ostatak sezone, mislim da naravno neće biti lako, u suštini dolaze nam ti favoriti uz nas, koji su isto tako u to optici za prvo mesto, prva četiri mesta, tako da je nama neki lakši raspored, mislim da ćemo biti, da kažem, bolji u tim duelima. Ambicije zna se da idemo gore, viši rang takmičenja, da osvojimo ovaj Super B ligu. Došao sam iz Indije na polusezoni, tu sam se priključio s momcima. Ja sam zadovoljan ekipom, treninzima. Nek nam je Bog u pomoći, što se kaže. Biće to sve u redu. Za mene to znači da sam uspeo u rukometu i da je ovo samo prvi stepenik za početak moje karijere. Pa iskreno moje očekivanje je da jurimo plasman za Arkus ligu i sigurno sam u to da ćemo ući u taj play-off i nadam se povući u Arkus ligu.